Na konferenciji za mediji председатели асоциацији Сања Бугарски и Љубиша Јовановиќ дали обрунтовања о вимовов продукователјов млека, понеже неурядово најавени рижни рестриктивни мири у статкарстве, a carini na uvoz poživi spram sporazumjenja o pridružovanju do Europske unije budu utrnuti. Vi sad imate jednu potpuno neverovatnu situaciju da ste otvorili svoje granice, da sada mleko zbog krize u Rusiji iz Nemačke ulazi praktično u velikim količinama sirovo mleko, odnosno pasterizovano u Srbiju. Sad možete misliti kako je to implikacija ima na proizvodnju mleka koju smo tek počeli da oporavljamo posle višegodišnjeg zastoja i destrukcije. Farmerovi mahaju od državi, že bi nie zmenšovala premiju za mlijeko, bo njehodni vižic. Jest i predkladanja, že bi statkare nie mali peršenstvo na zakup državnej žemi, so celkom protivne rješenjem, ktorý prešlo roku vošli do narisu zakona o poljoprivrednoj žemi. Ono što je nama bitno jeste da period trajanja bude minimum 30 godina. Takođe, naša proizvodnja ne trpi, da kažem, proizvoljne cene ili neke prosječne cene koje se dešavaju na tržištu i svi ste svedoci da imate da se nudi prosječna cena od 60, 80 i ne znam koliko hiljada dinara, što apsolutno nijedna proizvodnja ne može da izdrži. Mljekarovi mahaju, že bi še vypitala robota uprave za veterinu, kotra ozbiljne preprečenje dalšomu rozvoju statkarstva u Srbiji, že bi še premenjala strategija poljoprivredi u pohlavju o strukturi budžetu, že bi še revidirovalo sporazumenje o pridružovanju u Europskoj uniji i predlog zakona o poljoprivrednoj žemi podsahnuo z proceduri, že bi še do njo uključili predstavniki asocijacije produkovateljov mlijeka.